Kad je to bilo? Ovo kada se on ženio. Pa šta mi je? 54. A... 52. Pa sigurno tu 51. 52. Svaka čast. Koliko ima deda sad godine? 87. 31. Je li on najstariji izvorac? Pa nije. Dobro, ali među najstarijima? Da, pa jeste. Pamti sve. O, pa, deda kao, kao momak. Jedno pamti, jedno ne pamti. Ja sam ni momak, ne sam... Deda kao momak. Ama ne sam ženjen, momak sam. Ne, nego i ovako delujete kao momak. Evo ga, svež, lepo, brijan. Pa znam. Dobar dan. Malko umršeno. Jel se znamo? Ja sam sin na Pauna. Znate li Pauna futbolera? Pa, sećam se, samo mnogo odavno je bilo. Bilo nekad. Koliko ajde, godina imate? Ajde, kaj. Rođen sam 12.8.1931. godine. Svaka čast. Od 12. augusta 87. Ajmo, izvolite da sednemo, nema smisla da stojite. Da. Ajde, imate li kondiciju da stojite? Imam. Evo onda bolje da sedimo. Izvolite. Ja manje kondiciju za sedenje imam. Dobro, sad ćemo malo popričati. A za stojanje imam. Jel tako? Onda znači ima živjeti još 30 godina. Svrati kod vas, brat, ti reče da, si, da su došli ljudi koji treba i... Izvolite, evo da. Sad ćemo malo pričamo. Sluša li unuk? Kad vratim, sluša. Kad, jel tako? A, onako, malo samo da utiše radio, pošto ne sluša naše radio. U praksu... Hmm? U praksu manje sluša. Manje sluša. Ali je tu, u selu. Pa tam vam posla u selu. Da ćemo, nema kude drugi. Hmm? Nema kude drugi. Šta hoću? Ja i on smo bolji saradnici nego, na primjer, sa su stali u porodicu. Što? E pa sad to... Deda i unuk, to nema bolje. Ja, i ja i moj unuk smo najbolji saradnici. Ali moj unuk je mlad, a vaš unuk već ozbiljan, fin čovjek. Ma naš unuk... Vi ste rođeni Izvorac? Jesam. Jel' tako? Evo ga, kmet, to je tako nekad bilo, predsjednik mjesne zajednice. Tako je. Mlad, vredan čovjek. Jeste. Njegovo vreme je sad ovako kako je. Kako je bilo vaše vreme? Moje vreme, mogu da kažem da je bilo mnogo bolje nego ovo današnje. Pod jedan. Šta je bilo tad bolje nego sad? Ljudi su bili drugačiji. Bili su ljudi pošteniji, radniji i bilo je zabave u zadružni dom organizovano, pevači su dolazili iz Beograda i svugda. I nema u čemu da nije bilo bolje. Bilo više dece? Više dece, više posao. Posao od ujutru od 4 sata pa uveče do 9. Izvori, imao više ljudi tad nego sad? Ili? Imao je. Ja sam bio 8 godina u mesnu zajednicu. Bili smo nešto oko 1000 ili nešto malo preko 1000, a domaćinstva oko 280 i nešta valjda beoše. Da. Recite mi, narod se i tad bavio naravno poljoprivredom. Ne mogu da kažem da je Izvor stočarsko selo, ali je li bilo ovaca tad? Bilo je i ovaca i krave. Nijedno domaćinstvo u selo nije bilo bez kravu i bez ne jednu, nego prema mogućnosti. Znači, neko je imao i po dve, po tri, neko i po pet i po deset. A sad ne znam da li ima od tri ili četiri domaćinstva više u selo, malo veći broj. A kažete mi, sad je moderno da se iz sela ide u grad, to kad je drug Tito počeo da gasi sela i da šalje ljude da rade u fabrikama. U vaše vreme, jesu mladi teli da idu u grad ili su ostajali u selu? Radili su i u grad. U Pirot koliko je firme imalo, možda znate bolje od mene. Znam. A danas, jedini tigar. Sad da vas pitam sledeće. To nam nije tema. Ti ljudi, mladi ljudi, kao što je unuk, koji su nekad radili
Dragoš, Polet, Stolar i da ne nabrajam. Sigurno ima izvoraca. Da, mom posla. Da li su se vratili u selo pa rekli evo sad ću da se bavim poljoprivredom, da nešto radim ili ne? Jesu. Imali? Ima. Da se, jer, se vratili nazad? Jer nema, malo su u Pirot koji su otišli da žive. Da li su se izvorci iz Pirota vratili u selo? Nisu. Ja ne znam koji je izvorac, da se neko je vratil. Ima mlađi malo koji su. Mlađi, mlađi, mene interesuju mlađi. Hoće li da dođu iz grada u selo i da tu pokrenu proizvodnju, da rade poljoprivredu? Nema firme, ne rade, znači on mora da se vrati u selo da bi radao nešto. Ama treba, treba da se vrati, jer u selo kad ima čovjek neku imovinu, on od nju može da živi i da održava domaćinstvo. A ako nema, onda gde? Šta? U vaše vreme ljudi su bili vredni, hteli da rade. Je se moglo živjeti od poljoprivrede tada? Moglo je. Ja i moji roditelji, ovo mi je tamo deda i baba. Svaka čast. A tata i mama, od njih nemam sliku, a ovo ste vi? Ovo sam ja i moja supruga pokojna. Svaka čast. Dobro. I mi smo, nama je jedan hektar od Nelanišava zemlju, prvoklasnu. Jedan hektar smo dali mojim sestrama, dve sestre imam u to vreme davano miraz njive. Da. Mi smo dali hektar na ove moje dve sestre, mlađe od mene. Dobro. I bili smo prinuđeni da kupujemo svaku godinu ili njivu ili livadu. Čuvali smo krave po 3-4, po 2 junice, 2 bika godišnje obavezno, utojimo, prodamo i kupimo odma ili njivu ili livadu. Da. I zgrade, ovde smo doseljeni. 43. godine smo počeli ovu kuću da zidamo. Pa onda po kuću pomoćno, pa onda dole štale. Pa ponovo kuća dole gde ste sad bili kod onog siku, da. Kuća je dva unuka pa da ima za dva kuće napravljene. Sve smo to uradili. Pa sam ja namirujem, prvo namirim krave, izmazem, naranim, majstor još spava. Digne se jedan majstor i ja, jedini, sazidali smo kuću. Samo u ploče su pomagali. E sad da vas pitam, imate li naslednike, unuke ovoga tu? Hoće li mladi da rade, da pokreću poljoprivredu? Teško. Teško. Oče rade, ali ne rade sve što treba da se uradi. Evo vinograd, 75 ara imamo vinograd. Ja sam u taj vinograd od 10 godine ili 12 života. 75 godine radni staž imam u vinograd, teram njega sa skultivator da pokopa, on kaže ne mogu ja da se borim sa skultivator. I kaže nemoj da ga radiš ako ne možeš. I vinograd? I vinograd ja obrađujem. Ima li grožđe? Pa ima, nema kao normalno što ima, jer ga ubi prvo slana, pa onda ga ubi grad. Evo šta hoću, evo, ja neću da ga pravdam, mladog čoveka, ali oni odmah pitaju ono što je suštinski, a to je da li država može da omogući da on kao mlad čovek pokrene kompletno proizvodnju i da može da živi i radi od tog? Znate li kako može? Kako može? Ja sam pre 20, sigurno možda ima i 5 i više godine, terao mleko iz izvor naše i još sam sakupljao u selo. I na Sveti Jovan kod Zorana Grka sam terao, mlekaru je tamo država. Da. Cena je bila bolja onda nego danas. E. Isto bre. Ista cena. 35 dinara, 97. godine, ja sam tako trebao da radim i opet je 35. Tako je. Ali 35... Ali sve otišlo gore. Tako, a sve otišlo gore. A šta je drugo, šta je, na primjer,
Ljubrivo, pa gorivo, pa sve da, da sve moguće što mi treba da... Da, jer vi smatrate da država može i mora da pomogne mladima da bi pokrenuli. Bez sela i poljoprivrede nema života. Država bi trebala obavezno da pomaže, ako ona ne pomogne, nji da održavaju i da rade tu imovinu. Onda je propalo sve. Dobro, vi ste... da tako kažem, imate prvo, drugo i treće koleno. Treće koleno je unuk. Da. Imate organizovanu proizvodnju, radite li, hoće li svi da rade? Pa ono koji svi, sin i on. Drugi nema. Rade? Rade. Jeste vi radili nekad negde? Pa radio sam kad sam završio školu, radio sam u privatne mlekare. A u ovim, u pirotskim firmama niste radili negde? Nigde. E sad ovde... kao mlad čovjek radite? Pa radim poljoprivredu. Radite poljoprivredu? Da. To, e sad, vi ste primjer kontrast njemu. Jel može se, jel ima snage, želje, znanja mlad čovjek da, da pokrene i da ima povjerenje da će to što uradi da od toga može živi? Od toga nema. Nema da će povjerenje. Sve što se radi, radi se silom. Ne radi se s voljom, nego silom da bi se preživelo. Jer on malo pre što reče, pre 20 godine otkupna cena mleka je bila 35 dinara, kao što je danas, 35 dinara. Nafta je tad ne znam koliko bilo, oko 60 dinara, sad je 145 dinara. Dobro, moram da vas pitam, od čega živi vaša porodica? Pa od poljoprivrede. Ima li, jel možete zaraditi ili samo da možete da isterate mesec? Samo da, si, da se, što kažu, skrpi kraj s kraja. Znači, zarade to nešto nema. Jel imate ideju da... da... bili smo kod Vladice, kod Jelenković. Dobro. Oni su ozbiljnije krenuli u posao. Dobro. Imate li ideju, ne znam kakve uslove imate, da vi kao mlad čovjek ovako jak, da pokrenete nešto sami, inicijativu da pokrenete? I, jer ja sam to pomenuo ne znam koji put. Vi niste poljoprivrednik. Ako krenete da radite nešto, bit ćete farmer, kao što su na zapadu. Seljaci su dobri ljudi, poljoprivrednici su vredni ljudi, ali biti farmer, to znači ostati to što jesi, ali podići nivo i, i životnog standarda, a i uslov u kojima ćete živjeti i raditi. Šta je potrebno za to? Što više, bar ja tako mislim, i da povećaš stoku, povećavaš odmah i troškovi. Sve je jedno s drugim povezano. Znači, ako poveća, i poveća sebi obaveze i rad, a veća zarada nema. A vi ste sad pesimista. Vladica radi i kaže da mu je dobro. Koliko je dobro, on si to sam zna. Ne, ali vidim veliku ali, kuću napravio. Da je dobro, primjer, svako bi, kao na zapad, što rekao ste, kupio nove, nove neke mašine, bi kupili, nego mi kupujemo stare mašine. Što oni izbacuju, mi to kupujemo, mi smo s to zadovoljni. Da. Jel imate dovoljno zemlje? Pa, evo, deda kaže za vinograd. Svoje zemlje dovoljno nemam, uzimam u zakup u Veliki Suvodol, tamo sam radeo 3 hektara i ovamo pored Ržanog Poljsku hektar sam uzeo, 4 hektara sa strane. I šta sedete? Suša je bila, kukuruz, ništa. Isto. I prema tome badava sam, znači, davao pare u zakup. Kad ste izgubili? A što se stoke tiče? Pa imali smo 15 grla, sad smo trenutno manjili na... 11. su, 12. su dole. O, ta stoka, mleko, pretpostavljam, mleko predajete? Jeste, mleko predajemo. Ubijena cena? Cena je, kao što plaćaju svi, isto 34 dinara nama plaćaju i tako. Meso možete da plasirate negdje ili okrećete? Da ne možete, samo okrećete. Na klanicu. Na klanicu možda ide kad nešto, na klanicu ide. Dakle, vi kao mlad čovjek, šta je suština, šta treba država da uradi da, da, da vi steknete povjerenje i da vi budete naslednik u pravom smislu i jednog dana pravi farmer. Izvor je tu, evo ga, 3 km od grada. Mi smo periferija grada. Tako je. Blizu je do grada. Prosto treba prvo da se poveća cena mleka. Da bi narod imao volju i da radi i da zna za šta radi. Okay. Ovo, znači, nema ništa. Da. Koliko možete proizvedete mleka? Pa ne znam, sad imam nego oko 140-150 litra dnevno. Dnevno? Da. I imate kupca za to? Imamo, da. Svaki dan dolazi. I plaća na 15 dana, pretpostavljam? Redovno sve plaća. A koliko imate stoku, rekao ste? Pa 11 ili 12 grla su sad trenutno. Pa dobro, to možete polako da... da. Nećemo do nove godine dok uzmemo subvencije i čistimo polako. Jer se ne isplati.
Pa to je strašno. Je, mnogo strašno, treba strašno, da se uloži... 35.000 do 40.000 mjesečno daje za koncentrat. Samo za koncentrat. Grad daje neke subvencije? Pa to što daje država 25.000 dinara po grlu, matična služba uzimaju 5.000, znači 20.000 dinara po grlu koje je umatičeno daju. Od grada što dobijete? Pa dobro, opština to što nudi, na primjer, 50 za junice, 50% povraća da se kupe kvalitetno umatična grla, to je u redu, to je dobro. Direktno mi kažete, šta bi trebalo se uraditi pa da ne smanjujete na kraju godine? Da povećaju cenu mlijeka, ali to je malo, možda ne, da vas, vi imate pretpostavljeno registrovano domaćinstvo. Jeste, tako? Jeste. Da vam omoguće neke kredite povoljne, ne znam šta, da možete kupite mašine, da vam olakšice daju, ja sad sugeriram. To da, znači treba da budu povoljni krediti, na primjer da bi narod kupio neke nove mašine, da krene bolje ozbiljnije da radi. Ali pre svega cena mlijeka je mala. Imate porodicu? Imam ženu, decu nema. Pa i to isto. Kad čovjek ima uslov, onda će moći da ima i decu. I to je veliko. Da, to je problem. A ostalo drugo što imate, to je za kuću. Mislim na voće, povrće. Da, to je znači samo za naše domaćinstvo, naše potrebe. Da se preživi. Da, znači za pijacne. Dobro, kako se zovete? Ja sam Miroslav. Miroslav? Da. A deka? Deka je Radovanović Bogoljub. Bogoljub. Skraćeno Ljuba. Dobro, Ljubo, hoćete li da pomažete i podržavate Miroljuba da bude... Miroslava. Miroslava da bude biznismen, da bude... Hoću u svemu, prema mogućnosti, koliko mogu, ali ja imam 10.000 poljoprivrednu penziju i od nju trošim koliko mi treba za život i onda... Slabo možda vidi pomoć. Samo savjetima, ništa drugo. Savjeti kažu da sam stari, da ne razbiram ništa i ne primaju savjeti nikakvi. Sve sam razumio. Dobro, budite hrabri, nemojte gasiti domaćinstvo, bit će bolje. Samo budite uporni. Morate imati ideju i da malo više... Pa da, kad bez volje ulaziš, na primjer, od ovu štavu ulazim bez volje. Znači, to silom je posao, nije to posao. A kako Vladica ima volju? Samo opet vam kažem, on si sam to najbolje zna. Da, mu se isplati i kako on ima volju, to je... Mora se radi više, tako, priznajte. Ja svako jutro ustajem u 4:30. Eto. Svako jutro u 4:30. Jedino kad me nema, znači Moša tu nastupa. Sve sam vas razumeo. Mladicu malo ćale zastupa, pa malo mu je lakše za tom deka priča. Ali kad bi on legao da ulazi konšce, primjer dizao, što kaže od 5 i 6, nije bitno. A vi ste njemu? Otac. Pa je tata pomaža? Pomaža, pa nego zajedno to radimo. Ajde čujemo. Zlatna rezerva. 3 generacije ovdje ja. Zlatna rezerva. Čim ga mrzi, ja sam tu odmah. Pa ne može da ga mrzi, mora da radi. Može, što da ne može. To mene može da mrzi. Ako znam da moram, ja moram. Pa dobro, on na primjer ima neke druge obaveze, pa ide da završi te obaveze, a ti... I obaveze, aj kaj razmrzi to... Imate li nešto sporedno da radite još? Ne. Ne, samo ovo. Samo poljoprivredno. Čekaj, ja ne dožim, ja ne mojem dožim. Dobro. Pa dobro, malo je izložio. Ne, tata malo da pomogne. Ne, ja ne lažim. Znači, kad mora, a nekada kad mu se ne raboti, on isto ima te zone da nastavim ja. Ali ja ne mogu više, terujte, srce ima malo štetnje u to, no ali ja moram, tako sam bil u vojsku, ne mogu kažem neću. Moj savjet je da se ne predajete, bit će bolje. Verujte da će biti bolje i radite. Nemojte smanjujete grlo, moj savjet. I ovo što imate zemlju, tražite nešto drugo. Tražite da... Čitajte, lešnik je, prodaje se dobro, ima druge kulture na kojima možda se... Ako imate zemlju, ne plašite se, ali mora se raditi. Neko bez rad, nema ništa. Ništa. Hvala vam puno.